Centralnih ličnosti vašeg detinjstva je upravo taj deda Lazar koji je tu vojničku disciplinu sprovodio i u porodici gde ste morali od ranog jutra da radite gimnastiku, da se tuširate ladnom vodom. Pa sad kad imate vojnika i to poznatog vojnika u kući, onda je moralo tako da bude. I ja mu se zahvaljujem i moje sestre i braće se isto tako zahvaljujem. A isto tako se zahvaljujemo i našoj majci koja jadna nikada nije smela da progovori ni reč sa mojim dedom, ali je deda nju hvalio po Beogradu, ondašnjem Beogradu, da ima najfiniju, najbolju, najplemenitiju snaju. Ali šta to vredi kad ta jadna žena nije mogla da bude sa nama i sa dedom za istim stolom. A on nas je naučio prvo da jako mnogo radimo, da mnogo učimo, da smo veoma, veoma skromni, jer znao je da će ratovi opet doći. Bilo je u kući izobilja, ali nama nije to pružao. Za dezert samo po 3 zrnceta grožđa. Da, kaže, deco, dolazi sutra rat, nećete imati ni to, a morat ćete da se naučite da nemate. I tako je bilo. Nikad nismo kukali, svi smo sve radili i iz takve jedne porodice, okruženja radnog, školovanog, on je zahtevao da učimo jezike, francuski, nemački, engleski, ruski. Tako nas je postrojio. Već i to smo u našoj kući, tu se osjećam, bili postrojavani. A znate zašto? Prvo, deda nas je ispitivao pre škole, a onda kad je došla zima, deda je već umro, došla teška vremena, majka nas je postrojavala i kaže, deco, da vidimo ko će danas da dobije suve cipele za školu. Pa mama je, imam rane, skidajte svi cipele da vidim ko ima najveće rane, taj će dobiti suve. A ostali smo morali ili klompe ili nešto. Ali ništa nam ne smeta. Vidite kako smo mi i zadovoljni sa... Radujete se životu. Pa kako da ne, od samog početka. Jako me, uvijek kad slušam vaše emisije i uvodnu onu reč, agape, ljubav.